Nominacije ne otkrivajući kome daje jedan, a kome dva poena. Dobro. Ostali čute. Potom ukućani dolazi do stola sa slikama. Uzimaju slike ukućanina koje su nominovali, ne pokazujući ih nikom. I to štako što uzimaju dve slike ukućanina kome daju dva poena i jednu sliku. Su slike ili ispovedonice? Prekina će objasniti. Slike se nalaze iza kombija. Kombija. Tabla, slike i čiode. Onda javno. Ali dve bockamo i jednu. Je li tako? Uzimaš. Slušajte velikog brata. Uzimate dve slike ukućanina kome dajete dva poena i jednu sliku ukućanina kome dajete jedan poen. Dobro. Potom dolazite do table i kačite slike na tablu čiodama koje se tu nalaze. Gdje je tablo? Da li je jasno? Jeste. Prvo stavljate dve slike, uzimate dve slike, stavljate na tablu kome dajete dva poena, pa onda jednu sliku ukućanina kojem ste dali jedan poen. A gdje je tabla? Nakon torte. Pritom, ni u jednom trenutku ne smete da kažete kome dajete dva, a kome jedan poen. Dobro. A ako neko izbegne tortu, skloni se, sagne se? Ne može niko da izbegne tortu. Ne sme, jel? Ne sme. Ne sme. Dobro. A gde je tabla ta? Iza kombija. Iza kombija. Dobro. Znači da osoba kad će ići iza tamo i moći vidi koja ima prethodne slike. Dobro. Ali neće moći da broji. Ok, krećemo. Ne, veliki brat će vam dati znak. Dobro. Znači prvo... Ana, pošto je juče otkrila koga je nominalova, dobija u startu jedan poen koji će biti dodat ukoliko bude bilo u zbiru. Dobro, već znam da ću biti tako, hvala, zahvaljujem. Veliki brat vas moli da ne razmišljate o svojim prizurama. Ne razmišljam. Ja ne razmišljam sa svojim prizurom. Da li je sve jasno? Jasno! Znači torta pa slike i vraćaš na zemlje. Torta pa se vraćaš ovdje pa kažeš što si koga novinovo, pa onda tamo. Torte, dve, stanete na označeno mesto, zalepite ukućanima koje želite da nominujete, vratite se na vašu poziciju i onda kažete razloge za nominaciju, potom odlazite do table, uzimate slike, dve, pa jednu i kačite na tablu. Važi. Kako glupo. Sve iza kombija, to je najvažnije. Kako je za kombija ovdje, sve odradimo s tortom, sve pokažemo, onda tamo slike. Kako to glupo, totalno. Tamo iza se nalaze slike, kačiš prvo dve slike i kačiš jednu. A ovdje smo sve objavili. Bacili torte u lice i pričali sve. Igra u kući. Mogu da vjerujem, ali... Ajde, čekamo. Jo. Šefe! Šta radimo dalje, šefe? Ajmo sad ponovo, šta ide prvo? Torte u facu. Torte u facu. Uzmeš torte, staviš tamo. Koliko, dvije i jedna? Dve torte, uzmeš, baciš u facu čast. Ne baciš, nema sila. Kome je dva po jedna, dvije torte? Staviš u facu, ne. Po jedna torte, svakom u lice. Maja, Nikolić i Java, kao pobjednici današnjeg zadatka, će uzeti po jednu tortu i da bi se svi osjećali ravnopravno, po jedna torta će završiti na licu svakog od 10 ukućana, uključujući i njih dve. Dakle, pre početka nominacija, Ava i Maja uzimaju Maja 4, Ava 4 i jedna drugoj. Također, zalepe tortu. Znači, svi moramo odmah... Ajde, pa šta da radite? Ljudi, izvini, to je zadatak. Šta je zadatak? Izvini. Da prvo nam nacije. Ajde. Da nam nacije sad. Ajde prvo da. Ajde. Ne tu ide tortu. Ajde. Pa ne prvo, neće vidjeti što radite. Pa šta radite, što je jedno drugo? Ne, baš... Znači, da šta radimo? Nemoj ovo opo. Kova treba? Šta uzim na nacije? Zvima, ne razumeš. Pa ne znam. A šta radimo? Bacamo ovo? Ovo je strašno.
Čekaj, kome je kome ti još? Ne lupaj, mama. Pa nisam. Pa možda lupni, šta već. Ali nisam. Neka bi nisam nešto. Evo, ja mislim... Evo, ja ću topu. Voli se, da, dobra. Top ću, te vidim. Odlično. Eto. Neću, ne to tebe volim, ne mogu da te udarim. Sad sebe samo je. Pa kako je ukusno. Topa najviše volim, ali sam morala da mu stavim to tu facu. Zato što sam moju pesmu dao neću. Dobre, bravo, ajde. E, da, da, da. A, bravo. Veliki brat, Miliću. Da? Koji mi dve sorte i supi. Veliki brat, ja ćeš mi kupiš sandale. Dobro, idemo dalje. Daj. On dobije najviše pajova. Znači, ljude koje nominuješ, baciš im u facu. Miliću. Miliću, čekaj. Dvoje nominovani. Koga? Dvoje. Dva kupućana nominuješ za izbacivanje ove nedelje. Ma nemoj! Ma nemoj mi oko! Pa što si ruku digla, jebem ti? Zato što imam oko operisano! Pa što toliko jako? Pa dobro, nije. Nije, a? Torte. Dobro, dobro, ja. Joj, zvijem, nisam mislio jako. A malo ti ostavila ti ruku. Izvim to, pa nisam znao da mislim, lagano je ovo, pa sam mislio da ostavim. Okej. Miliću, ja? Vrati se na poziciju. Mamo. Ja vedi razloge za svoju nominaciju. Imaš nekako daj. Ha? Ava, daj peškim top. Ma ne trebam što će mi. Hajde tišina sada. Lep si tako. Da. Dva poena dajem gospođi Wolf. Znači, rekao razloge da kažem za nominaciju. Miliću, molim. Treba da kažeš razloge, a koje ne, ne govoriš. A samo razloge? Dobro. Od kad sam ušao u kuću, kad god sam krenuo nešto da kažem, ili kada su drugi sjedili tu pa slušaju što ja govorim, samo je gospođa Volk započinjala neke, mislim, svoje razgovore. Što je po meni najveća nekultura u konverzaciji. Gospođa koja ima si tako široku kulturu, iskustvo, ja prosto ne mogu da vjerujem. Evo i sad sam se izderao prije jednu pola sata, ja pričam, ona najnormalnije, u sred priče krene da... Mislim, da priča neku drugu temu skroz. Mislim, stvar je u tome što je to stvar nepoštovanja. Kad te neko ne poštuje, onda neće ni da sluša to što pričaš. Ja sam je zato nominovao. A Dragutina sam nominovao zato što je ostalo još jako malo vremena i što treba da se ovdje odigra što uzbudljiviji događaja i ja mislim da on... Mislim da on nije začuviše, on korektan za to. Govori veliki brat, ukućani, niko ne sme da se pomeri sa svoje pozicije. Nema pomeranja, peškir ne sme da se koristi. I voda še uneta iz prostorija. Miliću, navedi razloge za drugu nominaciju. Evo, rekao sam. Rekao je. Rekao je. Da, mislim, Dragutin je zaista suviše korektan i nije u ovom filmu mladih koji, mislim, sad treba da izvedu dosta uzbudljivih događaja da ovaj reality bude na kraju vrlo. Sljedeća je Wendy. Dobro. Ne ide prvo, ne ide prvo. Da. Govori veliki brat. Milić nije zakačio slike. Wendy, sačekaj. Miliću, idi do stola i zakači slike, bez da govoriš kojoj osobi daješ dva pojena, a kojoj osobi daješ jedan. Dve slike za dva pojena, jedna slika za jedan pojen. Ko sljedeći bude uzeo peškir ili vodu, bit će kažnjen. Pustite peškire i vodu, znači tulite zbog šlaga. Svi isto neće oči čuti. U ista govna smo. Neće oči se zatvore, svi isto je šlag i otvore se posla. Nemam ni jedan par sočiva više i stvarno mi je zapetljeno na sočivo. A minus pet mi je dioptrija, znači ne mogu da hodam ako ne stojim sočiva.
Da znate. Čuvajte. Šta kao otvoriš isti ti... Oči zatvoriti. Evo, pa ne znam. Pa znam. Da se zalepi pol u očima. Pa dobro, te šta, zatvoriš oči i skineš šlag, otvoriš oči. Kao šampan, ljudi, čovječe. Nije baš kao šampan. Nije baš kao šampan, neke nije. Ja vam imam mnogo nežna, hvala. Dobro. Danas je napravljen jedan generalni problem, objasnit ću ga zašto. Biću vrlo kratka i jasna, što se tiče onog juče svega, ja nisam želela da onako stoji ona imena, a što se tiče nekih drugih stvari, danas ovo što je izbilo na videlo, ja zaista sebe vidim i rekla sam da imam super ego i stala sam na poziciju broj 1, ne ego nego super ego, i ne volim politički korektne ljude. Danas smo saznali neke detalje o kojima nismo imali priliku da, barem ja, da slušam do kraja. Milić je kao kavaljer podneo nešto što je trebao da podnese Ava, pa pošto je Ava gažena, a Milić je kavaljer, zato sam Miliću dala. Bravo, politički, ispravno. Malo da budem politički korektno. Da. Moj Lazar će da se raduje. Sine, volite mama. Sve mi je prljavi mikrofon i sve. Au. A znaš što mi kaže novo stalno, možeš da mi šestiti? Mama, dok li ćeš da me brukaš? Zašto ti to rade? Ali ovde nije... Aha. Gleda. Imaš ovo ja. Imaš i torte na spovenom... Ovo ti je super maska, ima jaja sigurno. Ma nije, mene oči peku zbog sočeva. Vendi, se postavljaš ispod imena ukućanina koga nominuješ. Aha, onda zato što je Milić pogrešio. Milić je pogrešio ovde. Prebaci onda. Kako sam ja pogrešio? Pogrešio si, stavio ispod svog imena. Stavio ispod svog. Pa mogu da ispravim. Ima veze, ispravit ću. Vendi će ispraviti. Dobro. Ali Milić će, pogledaj, Milić, vidi ovo sad. Šta ćemo s ovim? Šta je bilo? Vendi, dve ostavi, tu vratim. Da. A onda moram da dodam... Dvije stavio, valjda... Ne, ne, ne. Moram da ispravim i ovo drugu tamo. A ja sad da topas mi se pravom prebaci ispod mog imena. Okej? Da, da, da. Eto, samo to. Još kod jedan vrat sa tom belom bradom. Evo, peku me otpije. Izaćemo, svi smo uistipali. Ma nije drugi, nije problem. Ukućani, dakle, pošto zalipite nominovanom ukućanu tortu lice i drugom također odlazite do table gde ukućaninu ispod njegovog imena zakačite dve slike za dva poena i jednu za jedan. Dobro, zemljim. Sljedeća je Ava. Ajde, Ava! Ne da, iz daljine. Joho, idi kao ubica! Ne, iz daljine. Ana, dobro, sad da... Joj, Ana, mnogo si dobro to izigrala! Ne, ne, ovako, pošto ja sam osoba koja ne mijenja mišljenje tako lako i ništa se nije promijenilo u odnosu na nekoliko dana. Ništa osobno, ništa lično,
nemam protiv ni Maje, ni protiv Anete, ali neke stvari ne mogu zaboraviti. Maja, što se tiče tate i onog incidenta što je bio utorak, jer ja nisam, briga me kad ću izaći, meni je bitno da sam korektna. Vendi nikad ne bih, imam ovaj mojih 5 minuta da govorim, Vendi nisam ni prvi put, ni drugi, nikad ne bi je nominirala, zato što to ne mogu, jer pamtim samo lijepo. Maja, sam nekoliko puta stvarno sam bila, dala sam, kad je bilo najteže, tu sam bila, nije ni bitno. A što se tiče Anete, isto, suze su bile, jako me zabolele, još uvijek pamti trenutak da su moje suze lažne, a bile smo si stvarno, tri tjedna, super. Ja, Žarko je to rekao, ne ja. I ono da, i da sam plakala za Vendi i to razumiš. Ne, samo kažem, ne mogu, nisam osoba koja mijenja mišljenje u sekundu. Ništa osobno, naravno. Na mjesto. Ne, pa ne, tamo, idi, tamo, dve slike ispod osobe koje daješ, 2 poena, jednu sliku ispod osobe koje daješ. Ja sam sva. Vendi, vrati se da popraviš slike koje si zakačila. Ko ima čiste ruke? Niko. Niko, Majo. Sandalu, propastila sam sandalu. A opet ćemo s vodom. Pa ne možem, to je masno. Tati sebe, da ja imam jednu ruku. Vraće, sami se odkopčeni. A di je dva, di je, ne znam razum. Evo vidiš. Evo popravljeno je. Eto dva, ili jedan. Vrati se na mesto, dok Vendi ne završi. Dobrosti! Evo popravljeno, to to. Sada ga sad bacaš. To je to. Popriši ga. Reci što da ih pažem. Sad ću da vidim što će. Ej, da napravimo redosled za kupanje, da se ne bi pobili. Gdje u bazen sa šlagom, jesi ti normalan da ga isprljamo? Ajde, ne. I got you. Brate, peku me oči, moram da obrišem. Sorry, ti jako gledam. Nisam gledao, nisam gledao. Malo mi ispod oko, samo za čist. Govori, brat. Ima gapku ako ima. Stavi onoliko slika koliko daješ poena. Pa stavila sam, evo. Samo levo mi je bilo problem. Na kraju oka malo, jel imam? Jedna slika i dve slike. Ispod imena Soraje, ne ispod tvog. Aha. Možda dva ja imam. Ajde, veliki brate, mislim. Neta, Soraja, jedan. Nećete mi kupiti 3 dana. Ja ne vidim, minus 5. Top 1. Znači, to je zvano već velika dioka. Minus 5. Zalepljen mi je šlag za Sočevo, nemam ni jedan par. Ja sam ovdje potrošila 3 para. Meni nos pušta. Znači, stvarno ne vidim. Kako Simon. Je to to? Nemam ni jedno... Kako nemam pečenu ovo? Ubaci sliku Majevo na njeno mesto, sliku topa na njegovo mesto. Znači, kompatno. Ono... Vremena sam sve. Ajde, ljudi, nastavak. Meni se mnogo žuri sad. Ma je, zašto? Pa da rok mi faci, čovječ. Top. Čekaj. Ajmo. Šta uz moju majicu? A ne, taj si luda. Pa sad će svakako da se pere. Pa neću da je pere još teže. Kućani, da li vam je jasno? Ma jasno nam je, bre, jasno. Ajde više. Ajde, blizu komarci, bratski. Komarci su postali... Ajde, Ava, ajde, Ava. Ušlo mi u... Znači, 2 ispod 2, 1 ispod 1. Brate, moram da opremem oči o slijepu. Rad 2 sekunde. Vidi, sad mi uvijek, sad mi se stvarao. Au, peče! Ma, zamisli mene sa Sočevim. Ja sutra ne mogu ni da idem u dnevnu sobu, ne vidim ni ispred sebe. Bukvalno minus 5. Majde, u pičku materinu. Jebote, ama i ti znači plavo što si prava. Ma nije, zbog toga mi je upalo... U sise? Ne to, nego mi je... Molim! Da li mogu će vidjeti? Jebote, kako ću vidjeti? Ma kužu, izispala mi je ovako i badaća ne viči! Zvučeni na kome daješ 1 poen. Nisi razumio, izispala mi je pri badaća. Deda, brate, ne skreji si sa stavlja. Da se ovo skida sa majicom. Ispod imena osobe. Pa jesam, brate, mili! Deli se na velikog brata. Ajde da vas vidim. Jebote, zalipilo mi se slika i skidala sam sliku. Čekajte, izvinjavam se. Šta nam radi, valjava? Joj, plavuže će vratiti smak sveta. A za čep? Svakome se dogodi. Baš tako ne. Ajde. Ne, nego iskidala mi se slika, šta ja mogu? Morat ćete nabaviti 2 nove slike.
Jo, java, jebote. Veliki brat, jer može Vendi koja je naučila da bocka slike, aj, molim vas. Nije do bockanja, ne mišaj se u sve, nemoj da promijenim sad ovo. A jako lako se bodu, samo špenadlu zabodeš, šta je problem? Mozak. Nove sam. Jel se vi u sve morate mišaj, Bože. Jebote? Ja ti, Iva je tako napravi kompletu, ajde. Dakle. Ajde, sljedeći. Sad sam ja, može? Veliki brat, imam jedno pitanje, pošto ja Avi nisam tortu u lice dala prvi put, nego je ona sama sebi, a vi ste rekli da ona meni, ja sam prvo tražila da mi udari tortu u lice, da li ja imam pravo da je sad pre nominacija tortu... Nemaš, Majo, imala ste momenat. Pa ona je sama sebi. Pa da sad mi koji momenat kad je ona sama sebi? Jednostavno nije dozvolila da ju ja to uradim. Da sam išla drugima. Znači... Ajde, da ne radi cirkus, ne jedno. Mi skidala slike dvi, slučajno. Ajde, Maja. A mogu ja jače? Veliki brate, ovako, nominacija što se tiče... Na mesto, na mesto. Ave, jer ne, valjda odavde je rekao. Ne, ovdje, na mjesto. Što se tiče Ave, nominacija iz razloga što ADHD, što kaže Slavko, znači žena jedan dan priča jedno, drugi dan drugo, treći dan treće i 10 puta me u lice slagala sve što je rekla. Veliki brate, ide mi krv iz nosa. Pa i mene je udrila, ali hvala Bogu nema operiran nos, tako da... A da, što, kako da ne? Znamo, nisam ja udarila jako. Ajde da čujemo ono obrazloženje. Veliki brat vas je upomenuo da torte ne smije da se bacaju grubo. Pa ova grubo nisam grubo bacila. Jesi grubo si bacila. Ama valjda ja znam, nisam grubo bacila. I pre toga sam 4 osobe pogodila, pa nisam. Da. I učas mi išla, da ovo je, mislim, zlostavljanje. Samo smrići kapilar. Raja, ukoliko je neophodno, idi da središ nos. Pa kako da ga sredim, šta sad? Stavila to samo, mislim. Idi tamo pruga iz... Sada nemoj više ga štipćeš, pusti ga. Šta će da zaviti rad? Uzmi se to tako, drži se to. Kao kapilarci, pa dobro, više ne krvi puno, znači ne samo mali kapilarčić. Kapilarčić. Kako si mu dao to? Kapilarčić. Maja, zakačila sam. Bubić. Ajde, sve. Pa čekaj, moram da kažem, valjda što sam ih novinova. Ajde. Maja, redi razloge. Znači, za Avu, zato što me 100 puta gledala u lice, zato što je slagala 10 laži, da su Cindy i Soraja Uroša ubedile da me nominuje, da ja lažem, da je Milić nije video grudi i golu, dok smo se zajedno tuširale. Žena neprestano laže, pitao me još ugovara. I ja nisam vidjela osobu jer s njom apsolutno ne znaš kako da se družiš jer neprestano svaki dan vriče, histeriše, priča ti jedno iza leđa govori drugo i ja nisam srela do sada takvu osobu koja apsolutno nema stabilno mišljenje koje može da potraje duže od sat vremena. Tako, iz tog razloga, a što se tiče Soraje, zato što sam se razočarala jer sam juče pitala pred Željkom, ona mi je potvrdila da nije rekla da me Željko podigne da igram na sceni i ja sam njoj poverovala, međutim kada mi je danas Aneta rekla da je ona lično čula zajedno sa Majom Volk da je Soraja rekla da me ne diže na sceni, da ne bih dobila svoj minut ili 5 sekundi kako me podiže i vraća. Znači, kad sam čula, onda sam ukopirala sve ostale priče i ne dopada mi se to što prosto do sada nije skinula svoju masku. 2 puta me uvredila bez razloga, danas takođe, niti sam joj se obratila, niti pričam s njom. U onoj igri znanja, zato što se nije javila, u onoj igri znanja mi je, iz čista mira me izvređala, a ja imate... Ne smete da ulazite u kuću. Već su se oprali. Pa već su se opravljamo, onda idemo i mi. Poslednja opomena za sve vaše. Ne smiješ nikom da skinete kad znaš da je to tamo gažem. Ne, ja sam samo htjela da... Imam konjuktivitis. Mogu da završim ili mi ne dozvoljavate? Dosta, aj pričaj. Znači imate snimke, imate sve, ja do sada o Soraji
stvarno sam sve lepo pričala, nikad ništa ružno, ali da neko bude ljubomoran na mene bez ikakvog razloga, eto, to me je povredilo i ne volim dvolične ljude koji nisu hrabri da u lice kažu nekome ono što misle, jer mislim da je to vrlo pokvareno i vrlo perfidno i mi do sada nismo videli koje su raja, zato što žena neprestano ćuti, a radi iza leđa neke spletke i to je ono što mi se nije dopalo. Znači, svi se mi žako stredo, eto. I vendi mi je. I to. Majo, za dve slike za ukućanina ispod njegovog imena, kome daješ dva poena i jednu sliku ispod imena ukućanina, kome daješ jedan poen. Dobro. Ako nisi dobio ulicu, u kraju si dobio. Evo. Isi igru na sceni? Ode su dve, ovde je. Ok, je li to to? Ajde. Sljedeća je Soraja. Ovo čekaj sad. Biti. Ja ovdje propastiš ovu divnu grozu. Nisam ništa čuo. Ovo se ovaj ljud nije bio obožao, obožao se ovaj. Ajde, Soso. Kad mi kaže. Da možeš? Kreni. E, ovo je bilo jako i bezobrazno. Znači, sram te. Ale to je! Znači, namerno mi je udarilo jako. Ovo je bilo. Veliki brat. Videli ste da je bilo jako i bezobrazno. Molim? Veliki brate, ovo je bilo bezobrazno. Šta, krvarilo mi je usta. Da prestanu. Pa, što im, ja krvarim, žao mi je. Jedan, jedan. Bez ljutnje. Kako se jedan šlag prepoznao? Stvarno ste bre debili, nekide bre sve u tri lepe bre. Mnogo ste bre debili, nije jeba. Mene se ono boli. Najde bre. Opalim jedan šamar do jednog kula. Ne, pusti, ajde, ajde. Pusti, ajde, ajde. Ajde, ajde. Smirite se. Ajde. Ne možda uvijek nosi. Sam ja kriva što žena prisala nos, ima nos ko suru. Ukućani, morat će da shvatite da je ovo... A kada je dobro? Šta svojim zolom je dobro? Žena debil, bre, folirant, ovde najveći. Ajde da se razmanimo. Šta da se razmanimo? Nema razmanja. Glupača. Majo, Soraja. Sve ste mi. Šta, Majo? Ovo je igra. Veliki grad u kojem. Kako je igra? Da nema grubih lepljenja torte. Pa nema. Pa nema. Jedi razlog je za svoje nominacije. Maju nominujem zato što folirala se celo vreme, kao ona je prema meni dobra, ali naravno animozitet nije mogla da se sakrije danas. Šta drugo reći, stvari, osobi koja se posveđala sa celom kućom i posle to porekla i kuvala kafe, a najgore bljuvotine je rekla njima. I izvinila se za razliku od tebe koja si zlo. Jeste, super. I to je dovoljno, sasvim. Anetu, zato što me je danas napala bez iti jednog konkretnog razloga. Jadna. A sa njene strane osjećam animozitet stvarno bez razloga, jer njoj nikad ništa konkretno nisam niti rekla, niti uradila. Tako da, napala me i zbog toga je nominan. Idi do table. Dostojanstveno, strungurno. Znači, još jednom, ako mi neko krvlja mi je usna, i to je to su nadalje. Nema Žarko sada lupetalo kad nije istrađeno. A ne biće dakle, sve vam je sve lepito. Jeste, ja naravno. Kome daješ jedan poen. Videli mi usne, jedno. Znaš kako je to zobrazno? To treba da se sankcioniše, ja ne znam da je opalim šamu. Igra, Majo, ovo je igra. Znaš kako me jako udarilo? Pa dobro igra, ajde. Ne može mi raskrvari usne, ja nju uopšte nisam jako udarila, neka pogledaju na snimku. Udarila si ti nju. Nisam je uopšte jako udarila. Ona je prekukavica. To ćemo vidjeti posle, završimo ovo. Da? Stavi slike jedne ispod druge za ukućana kome si dala. Ovlašćena da 10 puta ide kod velikog brata. Pa to je to, jel? Ne znači da ne treba bude sankcionisana ako nekome raskrvari celu... Ili ovu jednu treba tu.
Je dis rien. Ta gueule. Tu parles. Pas Ja sam dražena nešto. Aj, tu potpuno to samo nek prođe ovo. Šta? Jel dobro? A ovo je bilo baš... U redu. Sljedeći je top. Bravo. Vraća nazad. Nežno. Daj, ali kao džentlmena, ne kao... Vi, nežno, posle onog što mi uradila. Najnežnije je bilo. Majde, bre. Svaki. Polirant. Ne top, ne usvaja polirant. Tope, naredi razlog je. Pa ti, brate, znaš da ja do sada sam razmišljao drugačije. To treba da kažem ili ne? Ne, ja. Razmišljam drugačije i od danas sam krenuo da razmišljam na... kao da ništa... da pokušam da, da kao da ništa nije bilo, ajde, ukrenuli smo novi list. Ali Milić je razlog što je nominovao mene, znači nije sad ja da se njemu nešto svetim, ali prosto mi je ovaj, koliko ja ne zaslužujem da budem ovde kao, ne znam sad razlog, baš tačno se setim jer sam suviše miran, toliko ni on ne zaslužuje onda jer je on suviše miran. Ovaj, to što on drekne i vikne ponekada, a naziva neke druge ljude nekulturnima, mislim da ovaj, na taj način na koji viče, po meni to vidne kulture, a Soraya zato što sam mislio da je jedna dostojanstvena osoba koja može da pređe preko ovaj, uvreda i povreda i ovaj, malo pre čini mi se nimalo nije svidio, bez obzira da se radilo o Maji, Peri, sve Žiki ili Miki. Da. Dobro, čuti sad kad ja pričam me. Maji, Peri, Žiki ili Miki, to je bilo... Podmuklo. Iz niskih problem. Pa nebitno, nije se iskontrolisala i to mi se nije svidilo. Kretim. A ti opet znaš šta ja mislim, tako da idem sad do onog mjesta da zalepim slike. U redu tope, idi do table. Debil. Pazi, ne raskrvari usne. Ej, pa ti to je muzički... Na... Ma šta, da tebi puku kapilar? Ne, ti si mi udarila, koga čuš prva? I meni usta bolje prva. Ma, prva sam mogla. Ma, čuti ga. Da podnesi. Ja sam podnala. Ja sam, šta hoćeš? Ma ne može igra, znaš kako me jako udarila. Čekaj bre, znači ovde nema napada u realitiju, a treba da te udari u facu i sve snage. Znači to se tačno vidi. Vidjet će, prikazat će snimak. Ja okay. Ne znam ko će se tome smejati, jer ona treba da bude izbačena zbog toga. Ti si to se zove ne, fizički ne, napad. Sljedeći je Žarko. Kreten žena. Polirant, najveća kukavica. Ne smije u lice da kaže, nego tu se folira. Stavi to jedan ti vrat. Kako nas tima jebote. I tebi malo se previše čisto. Nemoj u facu. Nemoj svoj. Kao imam prava. Ajde, stavi, ali samo malo. A ovo ti možda se umidi uzratiš posle. Važno, ne, neću ti dalje. Nećeš? Neću. Vidi ko drugo neka. Eto. Nježno. Razlogi. Žarko, navedi razloge. Toba sam nominovao zato što je po svim ostalim osobima ta koja sam najmanje bliže i koja najmanje učešćuje u život kući, hrana, čišćenje i sve ostalo. Za, eto, to je razlog. Ima drugih razloga, ali to je najbitniji. A Maju Niko zato što bila je to što je bila u početku igra, sad sam mi rekao milion puta da je simpatična, ali sve ove ostare ljude dosta volim i nju isto i mora sam njenu da izaberem. A za sve oni uvredi u početku, iako je sad to Soraya njoj uradila, šta god ljudi mislili... Sve treba da bude izbačena zbog ovoga.
Šta god ljudi misle, prvi pokret nasilja je bila od Maje Nikolić, posle ona uzvratila mnogo više. Pet puta jače me udarila i više, ali moje mišljenje pre toga je bilo da uradim to i neću se promijeniti zbog to ćete vi regulisati. Neću da regulišam, prdam ruke sa ološom. Neko da mi napomni. Što ćeš o sebi? Idi do table. Baš. Kreteni. Ja, ide da mi dobra slika. Ovo treba da bude izvrčeno, jer ne? Na kome daš dva poena, jednu ispod druge, isto tako za jedan poen, jednu sliku. Poštenje i poštovanje, glumim i tu poštenu osobu, drolja. Ovako obe dve. Će ovi da ga ribaju u noćas. Najpoštenije od svih nas u raju. Jelala sam ga dovoljno ribu, ne želim više da ga ribam. Da, pa ne treba da ga ribaju. Dvorište. Jednu ispod druge. Pa ovdje nije uređeno tako. Ajde, požuri, ti si kreten kostar. Nisam, ne rade svi kako treba. Pa to je super. Ja sam vidio svi ti njih. Uopšte nisam jako. Mene Ava jače udarala nego bilo koga ja. Aneta. Ma kako mi je? Čekaj, sad smo ostali ti ja. Aha, tako ide. Ja sam poslednji. Ja izradim koga sam teo da uredim, samo što sam došao na ovu. Znači, sve da dođem i tako. Koga? Baš si bila nežna, neto. Pa neću ja da... Nisi baš bila ni nježna. A prvo da objasnim, jel? Da. Dolaze, stani. Aneta, vrati se na svoju poziciju i navedi razloge. Znači, ovako. Pričala sam mnogo puta već o svemu što je Ava uradila, što smatram da je užasno, strašno i neoprostivo. Sve te laži, sve ta... Sve ono što je htjela da od sve nas napravi ovdje neke magarce, budalima, ne znam šta, to je tragično. Ne u jednom trenutku, nego više puta sam osjećala žalost. Bilo mi je žao nje, jer mislim da njoj ozbiljno treba pomoć u životu. Ali ipak sad nije ni mjesto ni vrijeme da mi to ispravljamo i ne možemo da joj pomognemo. Kratko nam je vrijeme, pa da bi bili onako mirni i spokojni, bez non stop dranja, vikanja, pravljena šoua, neke izmišljotinje, neke gluposti. Zato sam je nominovala. A Soraju, kao što sam već rekla danas, ne dopada mi se kad neko non stop sve nešto drugo prikazuje, jedno drugo lice, sve ono što nije. A napada druge ljude da su, daje im epitete i naziva ih ovakvim i onakvim, a isto to radi ona, ali iza leđa. To mi se ne dopada i zato sam je nominovala. Inače sam u ispovedovnici istakla njene lepe osobine, ali su prevagnule ove negativne osobine. Zato sam je nominovala. To je to. Aneta, idi do table. Aneta, Feniksa, ja mogu, ja sam o sebi pomoć, ne brini. Daj Bože, dušo. Daj Bože. Ja nemam nijedan život. Dve slike ispod imena ukućanina, jednu ispod druge. Onome kome daješ dva poena i jednu sliku za jedan poen. Zlo, bre. Treba da izbace. Se smeješ, bre. Samo se potuče. Ja sam bila jako blaga na riječima. Ja da se potučem sa ološem, da prdam ruke, ne pa da mi napomni. Ajde, ljudi, mirno, bre, završimo ovo. Šta mi je? Stojimo tri dane. Gotovo. Mnogo se lepi ovaj šlak. To sad? Aneta, vrati se. Ti je Željko. Šta? Aneta. A mnogo proši kad će li slike. Dve slike na dva poena, jedna slika na jedan poen. Tako sam uradila. Ne znam što vraća, brat, stalo. Tako sam uradila, šta je sad? A ispod druge. Dve slike, jednu ispod. Neko je stavio onaj prvi, je stavio dve zajedno. E da, veliki brak je ovo. Ne, meni su stavili ovaj šest poena, a kako to kad sam ja bila peta? Samo to prekontroliši, molim te. Pa imaju snimke, ne brini se. Pa imaju snimke, bit ćeš nominovana izbačena napolje jer si ološ. Po dve, to je to. Pa po dve se i stavljaju. Ne, po dve ovako, dva puta. Soraja, veliki brat, vodi računa. O, Soraj. Neta, što više će prskati, što više spada po tebi. Pa sad šta da radi? Žena da prskaje. A Željko? A Željko? A Željko je sljedeći. Na kraju ja. Željko je sljedeći, pardon. Željko je sljedeći, Maja, čekaj.
Nema torte niš. Ima, ima. Ima, dobro. A nema, fali jedna tačno. Fali jedna. Još tri sam. Ima još ima jedna gore. Ima jedna gore. Ali možda uzmi spatati kakve su disati. A, da. A i sad će ti u istu frku kao ja. Koga? A koga? Oh, yeah. Ajde, zlato, požuri, jer trpimo. Znam, znam, ali se da mogu različit. Teško je, a? Daj, daj. Ma, gdje peštaš, ali kao, ima traknem sa Marka, što ti kako ljudi. Ma, je Nikolic, koliko ima? Kad je već vlar, možda da... Ima dosta. Aha, i svraj ima dosta. Onda idemo ovako. Nemaš pravo to da radiš. Da, sam znao, sad si mi rekao. Zalebi torte, odmah. Kučko... Ne! Ja nisam teo! Sad da znate, ja držao sam ga opet sjeboj na ovu igru. A... Jao, ja nisam teo! E, kakav si ti kvarnjak, to je nevjerovatno. Sad ću od ovo. Sad ću da kažem zašto. Nemam ništa protiv Soraje, proću protiv Žarka. Žarko mi je brat i volim da mu zagorčam život svaki trenutak da ukapira da sam ja jači njega i iznad njega. A Soraju sam stavio tortu, ne bio stavio tortu nikad, nego samo zato što je da je Maja, po mom, Maja Nikolić sam vidio njenu danas, malo jače, ba to je bilo, Maja Nikolić je više bilo kao kljas, sad nos, ne, sad nosi tečeo je nos, to je nažalost tako, ali nije sad bilo neki, to nije bilo udar da bi sad zaboleo nju, nego više kao pljas, pa ispalo je to da ide krv na nos. A Soraja nju baš ono pljas, onako ko... Muški, onako, onako baš, mrš, tako je baš bilo po takvim stilom. I samo sam zato plusio njoj, a ako onako ništa se ne menja, ali koliko sam vidio, ovako je onako je nominovan. Čeko, idi do... Idi do... Ništa ne menja moj... Meni si roknu jednu. Stoku jednu. A što sad ne bi ti da ne prođeš time? Šta se ti mi stavljaš dve slike ispod imena ukućanina, jednu ispod druge. Jedna ispod. Ako mi staviš dve, još ok, ok, ok. Dva poena i jednu sliku za jedan poen. Kapirao sam. To samo u ovom realitiju dozvoljeno. Da te krava udari, da je ne vratiš. Žarko, Tagen. Znaš kako si lepa slica? Ja sam naj... Oće moju sliku za pušionicu, znači pravac sam. A vama sam zaspao se na ovoj... Ovo je nevjerovatno kako sam ja lep. Sam sebe bi silovo, znači oću je. Jesi li, Željko? Polako, polako, kive mi. Polako, polako, samo se zabodeš penal. Ajde, druže, bre. Aj, požuri, Željko. Šta, mikrofon ulepljen. I meni je. Eko oči, joj. Aj, meni je. Ja ne znam da ovo što mogu majicu da peremo od ovog masnog šlaga. Neće se skinuti. Baš ulepkali. Danas ima pranje. Pa što nam nije rako, bar kupat će da ugodilo. Pranje, ribanje. Ja, ja ga sačuvam. Esi, kakva je stoka? Stvarno si, Željko. Baš što sam mislio o tebe. Brate, potiraj, Željka. Ajde, da se kupamo. Ajde, jesi nesposoban, čovječe. I posljednja, Maja Volk. Top 3, Ava 3. Dobro, čuti. Pa ne smiješ da pričaš to. Da možete ih da brojite. Tiho, evo ovdje ima jedna i ovdje ima jedna. Okej. Okej. Sve su po dva da ne možeš. Okej. Ajde, ja imam više, ali ovdje tamo nemaju nikakve informacije. A nisam za zagu. A da. Što želim? Evo, zraz. Ljubavi moja. Evo, evo. Ja sam ovdje. Omiljene dečake nominovala Željka za pokušaj silovanja. Kada je bio veverica, ja nemoćni vanzemaljac. To ti neće oprostiti, sine, nikada. Ništa. A Žarka, zato što sam ga stvarno tretirala ko sina, a on je rekao rečenicu da je kod velikog brata mene pokopao zajedno sa Sorajom, pošto je bacio udicu o... izmišljeno ljubavnoj priči između mene i topa. Prihvatam to na mi. Jel mogu? Idi pići. Majo, idi do tablet.